Savremeni život nam ne ostavlja mnogo vremena da razmišljamo. Sve je toliko pojednostavljeno. Zato su brendovi toliko značajni. U deliću sekunde daju nam jasnu sliku o proizvodu ili usluzi. Obećanju i ispunjenju. Tema ove emisije su ljudi kao lični brendovi. Moj cilj je da uporedimo kako ih drugi vide sa tim kakvi su oni zapravo. Ja sam Ivan Stanković. Dobrodošli u novu sezonu emisije Šta sam tebi, a ko sam sebi. Već 43 godine ostvaruje nemoguću misiju. Živi od rock'n'rolla na ovim prostorima. Dosledan u tome, uspešno je odoleo svim iskušenjima vezanim za taj posao. Shvatio je da je rešenje za mnoge probleme samo spoznaja i meditacija koja mu je pomogla da bude bolji čovek. Dame i gospodo, Srđan Gojković, poznatiji kao Gile iz električnog orgazma. Gile, dobroveče. Dobroveče. Drago mi je da smo se konačno našli. Da. Jel tebe neko zove Srđan? Pa, ne. Mada bilo je par nekih ono ortaka kao pokojni Radovan Hiršl, ovaj slikar koji je radio slikar. Naše omote, on me je zvao Srđane, kao to mu je bila fora kao. Ali uglavnom ono to uža rodbina. Vrlo uža. Da, vrlo uža, da. Sad smo, dok smo čekali da počne emisija, malo pričali o toj nekoj muzici koju smo slušali tih 70-ih godina kad smo odrastali, kad se formirao taj ukus muzički koji je sada dosta drugačiji u odnosu na ovo što se sad sluša. Pa jeste, da. Drugačiji. Mislim, to je valjda i normalno. Mislim, menja se stalno muzika. A i bilo je teže doći, muzika je bila nekako teže dostupna. Pa da, nije bilo interneta, nisi mogao ono kao odmah kao skočiš na YouTube da čuješ nečiji novi album, nego si, ne znam, ono, ja sećam da sam ko klinac, okej, ovo što je bilo kao licencno objavljivano kod nas, to sam kupovao, ali sam bio je Cobb Records, ako se sećaš, to je u Velsu bila čuvena za naručivanje. Da kažemo, za naručivanje, da, firma i onda ti uzmeš kao pismo pa staviš Indigo da ne vide da si stavio. Dinare sam stavljao unutra pa kao ubaci pismo pa napišem šta da mi... I to je redovno stizalo. Mislim da se nijednom nije desilo da mi nije stigla ploča. Čekalo se ono možda i tri nedelje, mesec dana, ali stizale su. Ja sam malo stariji od tebe, pa sam i slušao, sećam se Radio Luksemburg, koje je bilo onako, da. Dosta teško, 2.08 bio je, 2.08, nešto da, na radiju da to slušaš. A reci mi, gde si ti prva saznanja u muzici dobijao? Kako si se informisao? Pa moj tata je radio na Radio Beogradu, mada nije imao direktne veze sa muzikom. On je bio neki... To se zvalo načelnik organizacije rada. Znači, bio je neki šef, ali to je uglavnom kadrovska služba, ko se zapošljava... Sad bi rekli human resource. Da, tako je. I onda, pošto je Jelda bio neki šef, onda su mu ono, svi davali te neke promo ploče, PGP, Jugoton, šta je već postojalo. Tako da sam ja odrastao uz tu veliku... šarenu muzičku, njegovu diskografsku kolekciju, gde je bilo i narodnjaka, i zabavnjaka, i džeza, i roka, i... Klasike. Ono, klasike, da. Bilo je svega, tako da, to su možda neki prvi kontakti. I kako si odobrao sada baš rock'n'roll? Pa to je verovatno ono generacijski, onda je ono kao ortaci u školi, pa kao počinje polako ono interesovanje za te neke prve bendove. Ja sam otprilike ušao u taj tinejdžerski period kad je bio glam rock, znači ono Slade, Sweet, Mark Bolan, T-Rex, David Bowie rani, tako da je to bilo neko ono prvo kao ludilo, kao ja volao sam Slade su mi bili omiljeni. Oni su bili malo žešći od Da, bili su žešći, onako svi su im ono glamour and glitter, bili sjajni. Gary Glitter. Da,
Gary Glittera, da, volao sam i neke pesme. Come on, come on, come on. A si nosio one visoke... Nisam, ne, nisam se tako oblačio. Brzo sam ja prošao kroz tu fazu, ali to je kao... To je bio taj ovaj, početak. Imao sam, tata je imao... ti se sećaš šta je gutač ploča, singlo? Da, da, da. To je bio jedan uređaj, prethodnica Walkmana, koji je radio na baterije i samo si mogao single ploče, onda ubaciš unutra, on imao i zvučnik i mali gramofon i to možeš, ono, radi na baterije da se šetaš s njim. I onda sam ja bio neki narandžasti taj gutač ploča i kao... Ovo, ja sam tu kao slušao te neke tatine singlove i kao to mi je bilo super. A šta si tada hteo kao klinac da budeš kad porasteš? Verovo ili ne, ja sam hteo da budem vojnik. Hteo sam da upišem vojnu gimnaziju. Nisi baš arhetipski vojnik, moram da priznam. Pa u stvari jesam. Zahvaljujući toj nekoj disciplini ili samo disciplini koju ja posjedujem, samo se to posle prebacilo na umetnost i organizaciju, komandovanje. Jesi disciplinovan sada? Pa ja sam od uvek. Čitavog života. Da, da, uvek. Mislim, to mi je verovatno dosta od tate ostalo. Tate je bio ono, dosta strog i to i tako da je. Ali ono, razuverili su me, rekli su, gde ćeš ti u vojnu gimnaziju? Kao idi u običnu gimnaziju. Ali sećam se te ideje da sam ja teo da se školujem, da budem vojnik. A zašto? Pa ne znam, nekako mi je to bilo... Kad sam bio mali, bio sam u izviđačima. I kao super mi je bio to, taj fazon kao neki kolektivni, mi tu neka kao ono... Mala jedinica kao izviđači, ono, pa idemo u neku šumu, pa nešto, pa ono, postoji neka disciplina, neki order, kao, tako da mi je to verovatno kao sam ja zamišljao kao, okej, to kad si mali kao izviđači, a onda posle kao... Upgrade. Da, upgrade, kao postaneš vojnika. A si sebe tada zamišljao kao jednog od tih u odredu ili na čelu tog odreda? Na čelu, apsolutno, kao verovatno. Kao general, tako. Komandanta ili nekog generala. Nisam želao da budem neka tu sitna riba, nego sam kao da sam tamo bio, ja bi odmah stremio ka vrhu te hijerarhije. I kako te je onda to prošlo? Pa, valjda me je neko ubedio da je to vrlo, vrlo stroga škola. Ja školu nekako nisam voleo. U stvari nisam, imao sam, iako sam želeo da budem vojnik, ali kao što rekao, ja sam teo da budem onaj koji komanduje, a ne onaj kome komanduju. Tako da sam stalno imao te probleme i već u osnovnoj školi sa autoritetima, sa učiteljima, nastavnicima, direktorima koji su meni, i onda sam stalno imao otpor prema njima i valjda sam shvatio da to ipak nije nešto što... Pa sam onda, mislim, već kasnije, ono, možda u gimnaziji sam teo, razmišljao kao šta bi je upisao, pa je bilo da li gluma, da li možda književnost, da li engleski jezik. I na kraju sam upisao turizam na prirodno-matematičkom fakultetu, jer sam opet išao linijom manjeg otpora, to je već krenulo kao da se svira i kao daj neki fakultet da kao ne moram baš mnogo da učim, kao rekli su mi engleski, a pa to kao to je super, meni je ono engleski super išao, i ali to je kao ozbiljno, ti moraš da učiš da taj neki srednjevekovni engleski, pa ovo, pa ono, pa književnost, pa ne znam šta je, kao daj nešto gde se putuje, a da ima engleskog, i onda kao pa evo ti turizam, kao, mada ni to nisam završio, došao sam do treće godine, izašao je paket aranžman, ubrzo i naš prvi album. Odmah je bila neka povratna reakcija dobra na to što je krenuo da radi moj bend i onda sam jedva dočekao da u stvari kao polako se izvučem iz fakulteta i mislim da sam dao samo engleski u trećoj godini i da više se nisam pojavljio. To je bilo doba kad se dosta putovalo. Ja sam, recimo, dok sam studirao, radio kao turistički vodič i to mi je bilo baš onako, otkrivao sam svet. To je bilo... Da, ja sam kao klinac išao u engleske porodice u gimnaziji. Prvi put sam bio 77. To je bilo kao ti ideš, stanuješ kod Engleza u nečijem stanu, u nečijem
privatnoj kući, stanu, kako koji, imaš neke časove u nekoj školi i budeš tamo mesec dana. I tri godine sam ja išao, znači 77, 78, 79. Električni orgazam se, u stvari, glavni akteri su, mi smo se upoznali u Croydonu, u stvari u Engleskoj. Na, svi smo mi kao, barem Jovec, Ljuba i ja, koji smo i napravili električni orgazam, mi smo se upoznali u Engleskoj 78. I vrlo brzo su, u stvari, su primetili moje organizatorske sposobnosti. Posle dve godine mi je ta neka žena, to se zvala Nerom Trevel, koja je bila glavna ta koja je slala decu u Engleskoj, rekla: "Čekaj, ti, ti dobar si ti ovo za organizaciju, jel bi teo ti da budeš vođa grupe i da ideš besplatno tamo, kao samo treba to tako kao ako se neko dobro govoriš engleski da komuniciraš s ovim organizatorima iz Engleske i vidim, snalaziš se u organizaciji kao je." Ja sam rekao: "Može, naravno, nema problema." Tako da taj treći put kad sam bio, sam bio to, kao išao sam besplatno, bio sam vođa grupe, ali to je bila i zadnja godina, odmah sam dobio otkaz, pošto sam napravio kapitalni prestup, a to je bilo, ta 79. Led Zeppelin su svirali na Nebvortu u to vreme, tog leta, posle dugo godina u Engleskoj. Ja sam, naravno, mislim, definitivno rešio da ja idem na taj koncert, što ne je bio problem. Ali neki mlađi su takođe hteli da idu i onda sam im ja kao pomogao, to jest po ovim engleskim organizatorima ja sam bio vođa te grupe bez da sam obavestio te učitelje, profesore, da mi idemo tamo. I oni su bili: "Jesi ti normalan, rock koncert, onoga." Mislim, to su bili ovi neki stariji, starija generacija Engleza, gde su se oni uplašili šta je sve moglo njima da se desi na tom rock koncertu. Naravno, nikom se ništa nije desilo, ali to je to. A i mislim, tad sam već imao 18 godina, tako da više i nisam bio za to da idem u nekoj takvoj vrsti organizovane grupe. Nastavio sam da idem u London i dalje, ali bi išao sam ili sa, nas dvoje, troje, neki prijatelji i tako. Tih godina je London bio centar sveta, nekako bio je san svih da odu tamo. I muzički, i modni, i društveni. Pa mene pre svega, meni je to bio rock and roll capital of the world, kao to. To ili, ne znam, New York, ili mislim, ali ovo je bilo bliže. Daleko malo New York. Da. Tako da je London bio... Mislim, i ja sam više bio možda i vezan za englesku muziku nego za američku. Mislim, to su bili neki sve moji omiljeni bendovi i ove koje smo mi pričali iz ove simfo-rock faze u gimnaziji, tipa Yes, Genesis, Emerson, Lake i Palmer, sve su to Englezi, ili Beatles i Stones i Who, Kings i sve engleski bendovi. Tako da sam ja više bio ta engleska škola. A kad si ušao u muziku? Misliš da sviram? Da. Pa to je bilo 78. kad smo se upoznali, Jovec i ja. Ja sam počeo malo da prtljam po bumljevima, kao već sa nekim ortacima u gimnaziji. I to znači da sam 2-3 puta seo za bumanj, što je bilo dovoljno da se ja nepoznatim ljudima počnem da se predstavim: ja sam bumnjar. Iako, naravno, nisam bio bumnjar. Ali kad sam upoznao Joveca, on je bio gitarista, Ljube je bio klavijaturista. Idealno. I da, odmah kao smo Krim. I kao ajmo bend, kao. S tim što Ljuba nije bio u tom prvom bendu Hipnotisano pile, ja sam bio bumnjar. Odakle ti ime Hipnotisano pile? To je iz Iggy Popove pesme Last for a Life. Tu ima jedan stih koji kaže: "That's like hypnotizing chickens." I meni tu kao hipnotišeš piliće. Kao izgledalo mi suludo. Mada ima ta... moj prethodni bend, kome sam ja isto dao ime, koji je svirao samo neke kavere, to je to kad sam prvi put sveo za vojno, se zvao Pakleni Rezanci. Pakleni Rezanci, Hipnotisano pile, Električni orgazam. Postoji neki... Kontinuitet u imenima. Da, u tim imenima, da. A je bilo teško da prihvate ljudi ime Električni orgazam? Pa bilo je, da. Mislim, mi smo naravno u tom trenutku hteli da šokiramo. Drugo,
Mi smo zamišljali da je ovo što radimo u bendu Hipnotisano pile, da je to kao u stvari glavna i ozbiljna stvar. Orgazam je nastao iz zezanja i tako da je taj prvi odnos moj prema tom bendu bio da je to nešto neozbiljno. I da će, mi smo imali koncert u SKC-u kao Hipnotisano pila, ali pošto nismo imali jelda repertoar za celovečerni koncert, onda trebala nam je predgrupa. I onda sam ja predložio, ajmo mi napravimo predgrupu, pa se ja i Jovec zamenimo, Jovec bude bubnjara, ja budem gitarista i pevač. I ono, napravimo neke stvari, kao, mislim, za jedno veče. A te neke za jedno veče su bili Krokodili dolaze, Zlatni papagaj, Vi, mislim, manje više ovo što je bilo na Paket aranžmanu, koje su posle postale legendarne neke pesme. Če, to ste stvarno napravili za jedno veče te pesme? Pa, ne. Ili da traju jedno veče? To je trebalo da bude za taj kao koncert samo. I kao mi smo mislili, to ćemo mi samo tad da sviramo i kao onda više taj bend ne postoji. Kao onda ćete ozbiljnije stvari. Onda ćemo mi kao Hipnotisano pile, jel da se proslavimo. Simfonijski rok. Pa nije bio simforok, više bio neki hard rock kao. Ali već je krenuo ono novi talas i kao mi smo nisu se svi iz Hipnotisanog pilata primili na novi talas, ali i Ovec i ja jesmo, tako da smo samo nas dvojica u stvari napravili električni orgazam zajedno sa Ljubom i onda je naravno mislim se desio koncert ono izlazi električni orgazam i totalna euforija u publici svi ono izlazi Hipnotisano pile posle treće pesme pola ljudi napusti salu i onda je bilo čekaj ga možda ipak električni orgazam u stvari naša budućnost a ne Hipnotisano pile i zapravo Hipnotisano pile se i raspalo te večeri bez da je ikome u bendu morao da kaže, to je kraj. Evo, spontano. Svima je bilo jasno mislim, šta će se desiti. Toliko je bilo različita reakcija publike na muziku električnog orgazma u odnosu na Hipnotisano pile. Vi ste svirali ono što ljudi hoće. Pa, tako je ispalo, mada mi nismo imali nameru da sviramo šta oni hoće, kao što to smo zadržali do tada današnjeg, nego sviramo ono što je nama bilo kao dobro da sviramo i zanimljivo. A koja je ta glavna stvar u tom New Wave-u koja vas je privukla i uvukla u tu čitavu priču? Pa mi smo bili tinejdžeri i to je bila... Bio je bunt, bila je energija, bilo je vrlo jednostavno. Mislim, ja nisam znao da sviram gitaru, ja sam svirao gitaru 2-3 meseca, mislim, prema što sam izašao na prvi koncert i manje više prema što sam snimio prvi i drugi album. Bila je jednostavnija muzika? Pa da. Mislim, simforok i jazz rock, ti pravci koji su bili 70-ih su već bili ono... izgubili zamak, to je sve već postalo suviše pretenciozno i dosadno i tražilo se nešto novo i onda se desio punk i odjednom eksplozija. Mislim, mene je više privukao New Wave ili novi talas nego punk na samom početku. Posle sam se i vratio nekim punk bendovima, ali više sam volao Stranglerse, Joy Division, Gang of Four, nego ove baš Magazine, nego možda te neke baš kao rane punk bendove. A domaću muzičku scenu, kako ste gledali? Pa ja sam pratio sve što je bilo 70-ih godina. Mislim, jako sam volao Time. Time mi je bio ono prvi album i dan danas. Pa čak i drugi i treći, i to sam volao. Sve, čak i Neosedlane od Dade Topića, čak i to mi je bilo okej. Posle... je Dado otišao u nekom drugom pravcu, pa sam izgubio interesovanje. Ali možda mi je glavni bend bio Buldožer. I to ona faza kad je Marko Brecelj bio u Buldožeru. Znači, pljuni istini u oči i zabranjeno plakatirati ta prva dva albuma. I gledao sam ih na Boom festivalu, valjda 76. gde Marko Brecelj izlazi u invalidskim kolicima. Mislim, to je bio taj kao teatar rock, kao u stvari najava tog nekog senzibiliteta koji je posle eksplodirao sa novim talasom u Jugoslaviji.
Kad smo pitali ljude šta im prvo pada na pamet kada čuju tvoje ime, to su tri stvari. Znači, rock and roll, novi talas i električni orgazam. Pojavio se isto jedan od veoma značajnih projekata koji je na neki način revolucionisao našu scenu, to je Paket aranžman. Otkud vi u Paket aranžmanu? Paket aranžman je nastajao veoma slučajno. Enzo Lesić je imao, znači Enzo je možda verovatno dobar deo publike ne zna ko je Enzo. Enzo Lesić je jednom periodu svirao u Indeksima. Njegova pesma je Sve ove godine dala bi za jednu noć. To je Encova pesma. I možda ima još neki koautor, ali Enzo je jedan od autora. Enzo je inače iz Splita. Došao je u Beograd i otvorio studio Druga Maca blizu Radio Beograda. Lole Ribara. Lole Ribara, tako je. I Riblja čorba je prvi album snimila tamo. I nama se to dopalo. Mi smo pokušavali ovo preko PGP, RTS, ali to je, mislim, bio jedan mastodont, gde mi nismo uopšte mogli da komuniciramo s njima i nikako nismo mogli da uđemo u studio. Onda je leta 80. bila ta neka čuvena žurka na kojoj smo svirali mi, pa je onda u stvari i Šarlo, jer smo mi stalno bili zajedno i na tom žuru je bio Enzo Lesić i njemu je kliknulo, opa, ovi klinci bi mogli nešto da urade. I mi i Šarlo, s idolima je on već ranije krenuo da radi, pravili su već neke snimke. I Enzo je dao predlog, aj dođite vi kod mene besplatno, snimimo par pesama pa da vidimo, kao ja ću to onda da probam da plasiram nekoj disko kući. I mi smo snimili tri pesme, Šarlo četiri, idoli su već imali neke pesme, ali još su razni tu bendovi dolazili i svirali. Znam da je Bajaga imao tu neku grupu Frka, gde je bila ona pesma Ma pustite me druže. On još uvek tad bio u Ribljoj čorbi. Onda grupa Tunel. Enzo je to sve hteo negde da plasira nekome i Škarica je valjda zbog snimanja Bijelog dugmeta došao u Beograd, pošto su oni se znali od ranije. Onda je došao u studio i Enzo mu je pustio i Škarici je to kao zvučalo zanimljivo. I tu je sad nekako pao predlog da u stvari ta tri novotalasna benda završe na nekoj kompilaciji koja je na kraju postala Paket aranžman. I tada je sve krenulo? Da, tada je sve krenulo. Mada u stvari krenulo je i ranije. Mi smo bukvalno, ja ne znam da li je to više moguće da se desi. Mi smo eksplodirali, mislim. Mi smo ta tri benda u Jugoslaviji kad smo se pojavili. Mi smo, znači, prvi koncert odsvirali u junu. Mi smo već barem to u urbanim centrima tipa Beograd, Zagreb, Novi Sad, Ljubljana, Rijeka. Mi smo za 2-3 meseca već bili zvezde. Mi smo imali naslovnu stranu Poleta koji je u Jukebox bio najbitnija novina za nas klince u to vreme. Mi nismo imali ni jedan snimak. Mislim, još nije bio, znači, da li možda zamisliš šta neki bend ima naslovnu stranu, bitne novine, a da ne možeš ništa da čuješ na radiju od tog benda ili na televiziji ili na YouTube ili bilo gde. Tako da je odmah se napravio veliki hajp oko ta tri benda i čim je Paket aranžman izašao, to je onda bila totalna euforija oko toga. I tada si shvatio da je muzika tvoj životni poziv? Pa ja sam to znao i ranije, samo sam čekao da to krene, da se dešava. Krenulo je, mislim, ja sam bio još tinejdžer kad sam snimio Paket aranžman. Ja sam imao 19 godina, tako da je iz ove perspektive može se reći da je dosta rano to upalilo, u stvari. I kako je bilo to suočavanje sa slavom sa 19 godina? Pa, mi smo bili na krilima slave, mi smo uživali, mislim, gde god smo došli, svi su nas voleli, to je ta početna faza. Posle je došla ova druga, kad počnu svi da te pljuju, to je došlo malo kasnije. Mislim, bilo je više tih faza, i jedne i druge ove. Sad će biti, 43 godine u januaru, kako bend postoje. Mnogo je faze bilo. Da, mnogo faze je bilo, ali sećam se te prve, to je bila totalna euforija. Ali mi smo, u stvari, bili u totalnoj iluziji. Mi smo svirali,
to, kao što rekao, Beograd, Novi Sad, Ljubljana, Rijeka, Zagreb. Mi smo mislili da je cela Jugoslavija takva. Mi nismo znali da postoji provincije uopšte. To je, znali smo, ali smo mislili pa i tamo je sigurno, samo ima manje ljudi, ali tamo su isti ovakvi. Onda, 82. godine, je neko, mi smo tad bili u toj ekstremno psihodelično novotalasnoj fazi i objavili smo album koji ove godine je proslavio 40 godina, Lišće prekraja Lisabon. I nekom je palo na pamet da bi mi mogli da idemo na radne akcije da sviramo. I mi ko važno... Kao je Bijelo dugme što je išlo. Šta? I Bijelo dugme išlo. Ma, mnogi bendovi su išli na radne akcije. I mi kao super, kao plaćali su nam nešto, kao imali smo, mi smo i tako hteli da imamo što više koncerata bilo gde. Međutim, tamo smo se suočili sa ovom nekom potpuno drugom publiku koja je u stvari mrzela to što mi sviramo. To je bila ono malo ta neka možda iz provincije publika koja je nije slušala svakako Novi talas, malo konzervativnijeg ukusa. Tako da smo se proveli ko bos po trnju na toj turneji, ali to je bila velika i važna lekcija koju smo naučili. Tako da je imala neki svoj smisao. Ja sam to shvatio kad sam otišao u vojsku i da sam isto otišao, mislio da svi govore engleski, svi služaju rock and roll, svi se tuširaju redovno i tad sam otkrio Radio Šabac i bio sam vrlo šokiran sa tim nekim stvarima. Ali dobro, to je možda i neka naša elitistički pristup, jer svako živi u svom nekom svetu. Tako je, da. I dobro je upoznati i drugi svet, jer shvataš da postoji nešto... Ma neophodno je upoznati što više svetova da bi malo izašao iz te neke čaure. Mi smo bili to ispod staklenog zvona, mi smo to... Kao klinici mi idemo u London, gledamo Led Zeppelin, gledamo Talking Heads. Mi smo mislili da je ceo svet takav, ali onda smo ubrzo shvatili da... A u stvari Enzo Lesić mi je to nagovestio kad smo završili paket aranžman, sva tri benda, sve je smiksano, još nije izašla ploča i mi se nalazimo kod njega u studiju kao da preslušamo ceo album. Znači, ne samo ovo što smo mi uradili, nego i šta su radili i Šarlo, i Doli, i ono još smo odvalili, ono glasno, studijski monitor, ono zvuči. I kao, završi se album i usta, kažem, Enzo, čoče, ovo je remek dela, prodat ćemo 100.000 ploča. I Enzo me ovako zagrli i kaže, slušaj, Gilja, ti kažem nešto. Odličan je album, ali nećete prodati 100.000 ploča. U ovoj zemlji ima 20 miliona seljaka, oni ne slušaju tu muziku. I bio je u pravu i u stvari to je nekako bilo proročanski što se tiče naše karijere, ali mi smo i dalje odabrali da ostanemo uz tu neku publiku koja je razumela to što smo mi radili, a nismo u stvari želeli da pređemo na neku komercijalnu, da tako kažem, onu veliku komercijalnu, koja je u stvari zahvatala zapravo celo pučanstvo. A da li su Stonesi izdali onda sebe kad su, jer su oni komercijalni ili... Pa, nije baš Jugoslavija isto što i Engleska, mislim, ili Amerika, mislim, ne, to je tamo nema narodnjaka, mislim. Ima i kako nema. Pa mislim, dobro, ali ti narodnjaci su ovi narodnjaci koji su deo rock'n'rolla, kao, ne znam, irski narodnjaci ili... Evo i na engleskom. Pevaju na engleskom, dobro, da, to je. Ali su i dalje, Nashville je jedan od centar te country. Dobro, mislim, Chuck Berry je spojio blues i country i napravio rock'n'roll, mislim, to je muzika. Ako nas je Bregović isto to radio u kombinaciju. Ali nije, kako bih rekao, muzički to su suprotni nekako, suprotne muzičke forme, nisu slične, tako da... A kako ste vi tada gledali sa tog triumfalnog pokušaja, prvog pokušaja paketa aranžmana na ovo što je recimo Bregović radio, takozvani pastirski rok koji je pokušavao, ovo što sad pričaš da na neki način spoji? Pa mislim, nama je to bila seljačka muzika, iskreno. Mislim, ja sam slušao Bijelo dugme kad sam bio klinac,
ono, prva, dva, tri albuma. To dok su oni, mislim, uvek je bilo tih folk elemenata koji meni nisu bili naročito bliski, ali oni su se ložili na ovo što sam na početku pričao, to Slade, Sweet, ono, prvi, drugi, treći album. Manje više sve dok Bebek nije otišao iz benda, ali ja sam više volao neke druge bendove jugoslovenske, mada apsolutno sam bio upućen u to što Bijelo Dugme radi. Bregović je bio zanimljiva pojava i on kao osoba je meni ono bio interesantan jer je imao neke sposobnosti koje drugi muzičari nisu imali. Kao, bio je očigledno jako inteligentan, davao je odlične intervjue, znao je da vodi svoj bend, on ga je vodio u pravcu u kom je on želeo, a to je da, jel da, obuhvati što više publike, a ne da bira neke ograničene manje ciljne grupe kao što smo mi radili. Tako da bio sam upućen apsolutno, ali to nije baš bila moja muzika, da tako kažem. Te godine kada ste nastajali praktično, kad je taj novi talas započinjao svoj put, meni se nekako činilo da je i društvo vrvelo od nekog pozitivnog očekivanja da ćemo... To su godine kad je Tito otišao, kad se osetilo da se nešto menja i kad su se mnoge stvari počele da menjaju. Jeste vi isto to osjećali tada? Jesmo, da. To je bio vrlo specifičan trenutak, taj i uopšte ova generacija kojoj ja pripadam. Mi smo, znači, to klinci koji su bili tinejdžeri 70-ih godina, gde su naši roditelji, koji su realno bili neka srednja klasa u to vreme, ali ono, eto, mogli su da nam priušte da mi možemo da otputujemo u London ili negde, ono, ne znam, znam da su Divljan i Šaper putovali po Evropi Interrailom. Pasoš je bio dobar koji smo imali, taj jugoslovenski, mogao si da ideš i na istok i na zapad. Mene istok baš nije privlačio, ja sam bio fokusirano isključivo na London, kao što rekao, to je meni bio kao glavni grad. Sve je to svakako uticalo i na formiranje nas i kao osoba i na naš ukus i na našu muziku. Mi smo, da kažem, proizvod tih okolnosti pod kojima smo odrasli u Jugoslaviji krajem 70-ih, početkom 80-ih. A šta te najviše fasciniralo, odnosno to neka spoljna manifestacija uspeha? Da li je to bio novac, devojke, euforija na koncertima, rasprodane hale, broj prodatih albuma? Nikad mi to, sve što si nabrojao je bilo okej, ali to je bilo nekako... Usput, kao okej, naravno okej da te vole devojke, okej da dobijemo i neku lovu, okej da smo i popularni, ali meni je bilo ta neka unutrašnja potreba da se ja izrazim, umetnički da se izrazim. Mislim, ja sam uvek imao odnos i dan danas ga imam da se ja bavim umetnošću. Ja se ne bavim time kao... Da bi zaradio, mislim, naravno, ja sam postao profesionalac i ceo život zarađujem pare isključivo od muzike, ali pre svega je bilo da ja u stvari sebe nekako kreativno izrazim i da se praznim kreativno. Znači, osjećao sam u sebi taj neki naboj da ja moram nešto da stvorim, da napravim, da budem autor nečega. Tako da to je bio kao glavni motiv. Bend je bio alatka. Kao što sam ti rekao, mene su različite umetničke forme interesovali još u srednjoj školi. I književnost, i gluma, i slikarstvo, muzika, i onda sam ukapirao da u stvari ja u rock'n'roll bendu mogu svime time da se bavim. Ja mogu da dizajniram, što sam i radio, omote albuma svog benda. Kad izađem na scenu, bavim se nekom scenskom umetnošću. To je neka, kao glumac na sceni, kao je frontman u rock'n'roll bendu.
pišem tekstove, znači to je neka književnost, pišem muziku i tako dalje. Tako da je to za mene bila ono najšira i najzanimljivija umetnička platforma rock and roll i zato sam ga izabrao jer sam mogao različita kreativna interesovanja da ostvarim u tome. A šta te danas drži? Pa isto to, manje više isto to, da. Kao i, mislim, i naravno godinama onda imaš tu, to je velika navlaka je to muziciranje između ljudi koji se dobro razumeju i gde ne moraš mnogo da objašnjavaš, tu nekako prestaneš da ti budeš pojedinac, nego postaneš deo nekog organizma koji je bend. Znači ti si jedan tu šraf u celoj toj mašineriji i to je ovaj veliki je haj kad to funkcioniše. Kad, mislim, to ne mora čak da bude ni pred publikom. Meni je ono zadovoljstvo i kad smo mi samo nas petorica u prostoriji i kad dobro sviramo, ono izađeš kao neka, ono, posle neke psihoterapije, ono, kao odmah si, kao se nekako naštimo i kao bolje ti je posle toga. Tako da, to smo isto malo pričali oko Stonesa, kao imaju osam banke još uvek sviraju. To je taj, kao, ovaj... Adrenalin neka vrsta. Pa ima tu i adrenalina, ali nije to ključno, nego to je nekako ispuniš tu neku prazninu koja manje više stalno postoji u običnom životu. Odjednom je sve kao nekako, mislim, ne moraš ni da razmišljaš što se dešava samo od sebe. Mislim, kad ovaj... Mislim, muziciranje je stvarno, ovaj... Mislim, pretpostavljam da je slično i sa, ne znam, i slikanjem ili kao na toj nekoj, na tom nekom nivou kad si ovaj, kao u vrhu nečega, ali ovaj, ja najbolje poznajem sviranje u rock and roll bendu. Tako da to te nekako ispunjava i daje ti smisla i to onda ide dalje. Ok, sad radimo novi album, sad radimo ovo stalno. Kao imaš neke nove ciljeve koje ostvaruješ ispred sebe. A šta da radimo mi koji nemamo ta niti umetničke sposobnosti, niti takve poslove gde možemo to da se na takav način samo aktualizujemo? E, pa to ne bi znao da ti odgovorim. To ćeš morati sam, ako već nisi, ovaj, da otkriješ. Ali to je, mislim, vrlo rano postala ono što je danas, ne znam, kičma mog života, mislim, to je ono, sve drugo je dolazilo, odlazilo, prolazilo, ali ovaj bend, mislim, ono, ne znam, bio sam s ovom ženom, pa sam bio s ovom, pa s onom devojkom, pa to su neke faze, ali električni orgazam, ono, traje kroz to 43 godine, tako da je od moje 19. sad imam 61, tako da... To je više nego tantrički orgazam. Pa, tako. Moguće, da. Reci mi, ovaj, je bilo teško preživeti baveći se tako jednom, pod navodnicima, marginalnom, odnosno uskom stvari kao što je rock'n'roll u Jugoslaviji, odnosno u Srbiji? Pa da, bilo je teških perioda, ali to ti, evo sad se setih, znaš, Blues Brothers, ono, kad oni prave bend i onda kao svima objašnjavaju, kao, we are in a mission from God, kao, to je ono viši smisao svega toga, to kao sve ovo ostalo je, mi smo u misiji, kao mi imamo svoju neku misiju i to zaista postoji u svakom, ja mislim, dugotrajnom i ozbiljnom rock'n'roll bendu. Taj nešto što prevazilazi sve ovo, devojke, popularnost, lova. Dobro, ali misija se ne može mazati na hleb. Pa ne može, ali ona je povezana, onda ti ono dolazi sve ovo ostalo, što je po meni manje bitno, to je nekako posledica toga. Ako ti zaista ovaj, posjeduješ nešto što zanima ljude, onda ovo drugo, taka je bar moja priča bila, mislim, već od samog početka. Znači, odmah su ljudi reagovali fenomenalno, znači, verovatno smo... Ovaj, na dobrom putu i sama činjenica da to traje 43 godine je takođe dokaz da to nije bilo samo pre, ne znam, 40 godina ili 30, 20, 10. Mislim, stalno dolaze novi ljudi na naše koncerte
klinci nove generacije koje kreću, ne znam, prvi put gledaju električni orgazam, prvi put kupe neki naš album, tako da to se nekako samo od sebe kontinuirano se obnavlja. Kako je tebi bilo preživjeti sa tako nesigurnim izvorima prihoda, porodica, deca? Pravo ti kažem, nikad nisam, mislim, bilo je ono budna nekih perioda sad kao... 90. na primer. Pa svirali smo mi stalno, mislim, stalno su bili neki prihodi. Sad nisu bili, ne znam, ranih 90-ih prihodi kao što su bili kasnijih 80-ih ili kasnije, ali nekako ono, mislim, nikad, uvek sam... Od, ne znam, 23. godine imao da vozim auto, da sipam benzin, da platim račune, da ne gladujem, da idem na more svake godine, mislim... Znači, može se živjeti od rock'n'rolla? Apsolutno. Mislim, ja se nikad, ni jednog jedinog trenutka nisam bavio sa nečim drugim osim sviranje u rock'n'roll bandu. Jer dosta muzičara koji su se bavili rock'n'rollom, onda kao alibi, zašto se ne bave više, kao da se od toga ne može živjeti? Pa, zato što im dominira pohlepa. Ja nisam bio toliko pohlepan. Mislim, ja sam bio... Bilo je perioda gde si ti zaista na nekom finansijskom minimumu, ali ili imaš krov nad glavom, ili imaš šta da jedeš danas, ili imaš gde da spavaš, imaš šta... Mislim, i sve je to bilo podmireno, okej sam, mislim, to je... We are in a mission from God. To je kao, okej, imamo misiju neku kao... koju moramo da sledimo, tako da to je to. Kad gledamo sad nazad taj period kad je nastao taj novi talas, pa sve do krvavog raspada Jugoslavije, nekako smo suviše idilični, kao da je sve bilo tada med i mleko. Kako se tebi sad čini taj period? Sve je lepše kad si mlad, jel tako, ima ona pesma. I sve ti je onda lepše nekako, ljudski mozak je takav da ima tu čarobnu moć koja nas spašava, ta selektivna memorija, da se pamtiš samo lepe stvari. Kako sa tebi izgleda taj period? Kako se tada živio? Meni je sve vreme bilo super. Meni je ova godina mi bila fantastična. Mislim, posle ovog perioda korone, kad smo bili blokirani, kad smo bili u zatvorima sopstvenih domova, i nismo mogli da sviramo, odjednom se evo opet sve otvorilo i cele ove godine smo baš dosta svirali, tako da nemam ja taj neki utisak da je kao super je bilo, što je bilo dobro 80-ih, a posle već nije bilo tako, ja uopšte nemam taj fazu, meni je ova godina bila mnogo bolja nego neke godine iz 80-ih. Mislim, da, to što si pričao, ljudi... Idealiziraju nekako. Da, apsolutno, idealizuju prošlost. Zato što nekako, valjda, to je neki psihološki fenomen da um zaboravlja te loše stvari i kao ostaju ti samo te neke pozitivne stvari, onda ih još više ulepšavaš, tako da je to... nerealna slika, mislim. Nisu bile 80-te sad nešto kao... Bilo je nekih stvari koje su bile fenomenalne, ali bilo je i nekih, mislim, loših stvari koje su se dešavale 80-ih, a koje se posle nisu. Recimo, mislim, naročito prva polovina 80-ih. Pa mi smo stalno svirali nekim katastrofa o zvučenjima, osim u, ne znam, Beogradu i Zagrebu i tako. Ali čim odeš van, sviraš na tehnički nivo je bio jako nizak u to vreme. Ljudi nisu još znali da rade, bio je štab, kanap, neka loša oprema. Tako da ti zapravo nisi mogao da preneseš, mislim, tebi... Treba tehnika, odgovarajuća tehnika da bi svoju umetnost preneo publici ako si u rock'n'roll bandu. Znači, ljudi moraju da dobro čuju šta ko svira, da postoji adekvatan light show, da jednostavno to je taj neka tehnička platforma koja nije baš bila na nekom visokom nivou ranih 80-ih godina. Neki kažu ko se seća 80-ih nije baš mnogo dobro proživeo. Da, to je u stvari za 60-te. Za svaku dekadu, zavisi koja generacija. Tada je počela i dosta aktivno da se
i droga pojavljuje, naročito u nekim rock'n'roll sredinama, postala je praktično deo svakodnevnog života. Pa jeste, istina je, da. I dosta je, nažalost, ljudi nastradalo od toga. Pa jeste, da. To je, ja mislim da je to baš u stvari nekako potkačilo sazrevanje ove moje generacije, kao i da, verovatno ono što je se desilo kad je Tito umro, onda je nekako, s jedne strane je sve izgledalo kao da je malo sad manja ta stega, cenzura, nadzor, sve ostalo. Pa su se tu neke pozitivne stvari desile, ali idu i naravno nekad i neke negativne stvari. Tako da odjednom se, da, ja mislim da ti sad, ne znam, 71. druge vratno i da si teo, nisi imao gde da kupiš, mislim, neku drogu u Jugoslaviji. Ali već početkom 80-ih je to počelo da se dešava. Tako da, mislim, i nama je to bilo normalno, mi smo ono, to nekako prihvatili kao deo celog miljeja, eksperimentisali smo ono sa raznim stvarima. Uglavnom je 80-ih to bilo duvanje, mislim ono. Sećam se da je u početku bio šit, hašiš ono, kao da ono, ja ne znam, ono, možda sam tek posle dve godine prvi put probao travu. Kao, ne znam zašto, valjda je to, sad bi trebalo pitati neke švercere, valjda bi lakše bilo ovo. Ili veća zarada možda. Da, pa mislim, da, moguć. Tako da, bilo je toga svakako. I da, kao što si rekao, nažalost, neki ljudi su suviše ušli u to. Ja sam nekako bio voljan da eksperimentišem, ali sam imao neke granice u svemu tome. Kao nisam baš bio ono u fazonu da sad totalno poludim, mislim, i da mi to sad kao postane najbitnija stvar u životu. Nego je to nekako, sam imao ono ručnu kočnicu, kao ono, čekaj malo, kao, mislim, ono. To nije baš lako. Pa ne, da, ne znam da li je lako. Meni je to nekako bilo u sklopu moje ličnosti, mislim, pa meni nije bilo teško. Mislim, dobro, imao sam i ja faze kad sam malo više, gledajući iz ove perspektive, ono, zagazio u neke stvari u koje sad, gledajući odavde, ne bih. Ali, ono, mislim, tako je, očigledno moralo biti, tako da je. Mislim, naročito su 90. su bile ono totalno ludilo, mislim, 90. godine, to što si spomenuo, rat, smrt, strah, izbeglice. Ja sam više puta spominjao u intervjuima, meni, nije mi toliki problem kao što se Jugoslavija raspala kao zemlja. Iako mislim da je to moglo nekako da to bude kao neka možda Evropska unija, ali Jugoslovenska unija i da svako ima neku sva, ali to je sad, mislim, ono, otišlo sve dođevala. Već sam način, ono, kako se to desilo, naročito taj krvavi rat, pre svega u Bosni koji je bio, to je mene ono, onako, dosta me sve to potreslo, sećam se u to vreme. Vi ste bili dosta izmešani po sistemu Bratstva i jedinstva. Zagrebački i beogradski bendovi su se međusobno i posećivali, družili, uvažavali, svako je bio vrlo omiljen u tom drugom gradu. Jesi, i još uvek je tako. Jesi izgubio neke od prijatelja koji su krenuli na neku drugu stranu? Pa, u stvari ne. Od ovih bitnijih ljudi sa kojima sam se družio, mislim, to od tih zagrebačkih bendova, to, ne znam, Film, Haustor, Delimično i Azra, mislim, ono, sve te ljude i dan danas neke češće, neke ređe viđam kad odemo u Zagreb, tako da, ono, evo, i sad smo bili pre, ne znam, mesec dana, pre mesec dana smo svirali u Zagrebu, bilo je fenomenalno, snimali smo taj koncert za Croatia Records, objavit ćemo taj kao i video i audio materijal, i ono, vidio sam se sa Maksom,
gitaristom iz filma, sa Reljom, klavijaturistom iz Haustora. I tako uvek se sretneš sa nekim prijateljima. Mi smo nekako svi blizu generacijski i pod sličnim okolnostima smo odrastali u toj Jugoslaviji i rock'n'roll nam je bila kao glavna ideologija. Religija. Nama je ono rock'n'roll i meni još uvek religija rock'n'roll. A da si prešao u hinduističku? Ne. Ne. Nisam, ne. Bavim se budističkom praksom, ali to nije sistem verovanja, to je sistem vežbanja. Mislim, to za mene nije na tom nivou religije, nego mi je to više ko, ne, možda više ko neka joga, samo što ne vežbaš telesno, nego vežbaš um. Mislim, budizam je jedina neteistička religija koja postoji i ne bavi se uopšte pitanjem Boga ni na koji način. I da li Bog postoji, ni da li ne postoji, uopšte to nije predmet toga. I zato ga ja isto, a ne samo ja, već i većina ljudi na Zapadu i u Evropi i u Americi sa kojima sam bio u kontaktu, ga više doživljava kao što rekao, sistem pročišćavanja i postavljanja svog uma u ravnotežu, u stvari. Mislim, znači vežbanjem, to je ono, moraš da vežbaš, to se ne dešava zato što ti veruješ da je nešto ovakvo ili onakvo, već jednostavno postoje ono određene vežbe, uputstva. Pa meditacija, recimo. Meditacija je kao ono glavna, ali ne jedina stvar koja... Naš um ima tu tendenciju, ali mi nikad ne posmatramo naš um. Mi smo u stvari uvek na spolja okrenuti, na stvari koje dolaze van nas. Meditacija je u stvari organizovano samo posmatranje, barem ova budistička. Postoje razne meditacije. Čak meditacija u stvari možda i nije adekvatan izraz, mislim, za ovo što ja praktikujem, ali eto, kao koristimo se. Originalni izraz bi bio bavana, što je više kao bivanje u sadašnjem trenutku. Znači, naš um ima tu tendenciju da se uglavnom seća, planira. Znači, nikad u stvari, ili je vrlo retko, baš u ovom trenutku, ne znam, ono, pereš sudove kući posle ručka i razmišljaš, jao, što čekaj, posle moram popodne da odem kod ovog ortaka i onda ću da... Znači, i taj, u stvari, mehanizam tog klackanja između prošlosti i budućnosti, u stvari, donosi veliki stres. Mislim, i to je, u stvari, kao ti zapravo vežbaš u meditaciji da ne ideš u planiranje i da ne ideš u sećanje, već da se držiš sadašnjeg trenutka. To se radi vrlo jednostavnom tehnikom, tako što posmatraš disanje svog organizma. Mislim, nađeš jednu tačku, može bude stomak ili, ne znam, nozdrve, i to je jako teško. Mislim, ti ono, ja kad sam prvi put probao, ukapirao sam da ne mogu 3 sekunde da ostanem na tome da mi pažnja bude na nozdravama i na udah, izdah, nego ono već posle 3 sekunde, op, kao sklizne um u neku, ono, taj večiti dijalog koji se vrti u našoj glavi, ono, koji nikada ne prestaje, takođe većina ljudi nije svesna uopšte da se dešava, i onda kao ti budeš, je li ima neko dugme da ugasim ovo na neko vreme, kao okej, uključit ću ga kad mi treba, ali ono, nemoj stan, pošto gomila stvari o kojima mi razmišljamo su totalne gluposti, budalaštine, mislim, i to je psihički opterećujuće. Tako da meni je to jako pomoglo kad sam naučio tu tehniku
I, naravno, to, mislim, to ti je kao higijena. Mislim, kao što mi smo biće, jedan deo materija, jedan deo duhovni, neki, ono, kako hoćeš, energija, duša, ne znam, razno to ljudi zovu, ali materijalno i nematerijalno. Kao što je neophodno, jel da, zamisli da se nikad ne kupamo, ono, dobili bi ono rane, usmrdeli bi se, razne bolesti, znači mi moramo da se tuširamo, moramo da operemo zube, moramo da operemo ruke, znači to je nešto što je već postalo, jel da, nešto o čemu mi uopšte ne razmišljamo. E pa isto tako i ovaj duhovni deo takođe zahteva određenu vrstu higijene, znači bavljenja time, tako da, eto, to je ukratko, mogli bi sad... Često se desi da skliznem u priču samo o tome, ali ne zanima to sve ljude, pa da ih ne dajemo. Ali recimo, to je interesantno što si sad pomenuo, jer sam čitao da neki psihijatri govore da ljudi koji su suviše okrenuti ka prošlosti, skloni su depresiji. Tako je, da. Zato što kad gledaš prošlost, shvataš kako je nekad bilo, kad si bio mlad, da. Ko je sve bio, ko je napustio, neke stvari su daleko lepše. Ljudi koji su suviše okrenuti budućnosti su skloni anksioznosti. Znači, oni imaju strah od budućnosti, šta tako će je, biti, da li ću živjeti to. I oni govore da je rešenje živeti u sadašnjosti. Imati prošlost, imati budućnost, ali fokusirati se na sadašnjost. Jeste, to je sve apsolutno istina. Ali fali jedan deo. Ali to ne možeš da izvedeš samo... Tako što sad, kao ti meni to kažeš, i ja kažem, jeste, upravo si, sad ću ja tako da živim. To potrebna je vežba, mislim, kao što ne možeš da, ne znam, izađeš na svetsko prvenstvo u fudbalu na teren, a da si prvi put kao video loptu u tom trenutku, mislim, možeš, ali nećeš biti uspešan u tome, tako da... A kako si ti otkrio to? Potpuno slučajno, ja sam kupio neku knjigu, još krajem 80-ih godina, znaš, on uđeš u knjižu, a kao daj ovo da kupim, daj ovo, pa sad kao pročitat ćemo ih jednu. I to je bukvalno ono skoro, ja mislim, više od 20 godina je ta knjiga stajala na nekoj polici i onda sam jednog leta 2012. godine išao na more i teo sam neke knjige i greškom sam izvukao jer je bila neka crna rikna... Ja sam teo neku drugu knjigu da izvučem, potpuno sam zaboravio da imam tu knjigu. Kao izvukao sam tu neku knjigu gde su neki osnovi. Kao... To mi fatalisti rekli, ništa nije slučajno. Da, da. Pa dobro, da, na neki način, ono, već sam ja tu posejao seme koje je stajalo tu povoljne okolnosti. Tako da sam krenuo da čitam. To je neke osnove, mislim, to je doktrina koju je Buda postavio. Mislim, doktrina... razvoja sobstvenog uma. Znači, o tome se tu radi. Kao, misliš, što ja pojma nisam. Ja sam mislio da je Buda, mora biti da je i on neki tamo bog u Aziji, da ljudi veruju kao u njega, kao što ovi veruju ovde, on i onda i tako, kao što radi razni ljudi, razne stvari veruju. Tako da, ništa nisam znao. Znači, bio sam totalna tabula raza i onda sam krenuo čitam. I kao, bio sam pozorniku, čoveč, ovo je totalno logično, kao onda kreneš, kao, dobro, čekaj, ali kao, ajde sad malo, kao, malo, ja sumljam u ovo, kao. I onda sad ti, ono, krenem da razmišljam, kao, čekaj, ali ovo, i onda opet, kako, s koje god strane ja pokušam da u tom unutrašnjem dijalogu, kao, se suprotstavim tim nekim tezama, koje je Buda postavio, ja uvek dođem do logičnog objašnjenja na kraju i kažem, jes, stvarno je tako. Mislim, i tako je počelo. I onda sam tu, naravno, isto shvatio to što sam ja sad to pročitao, to sam danas pročitao, za 5 dana ću, ono, čao, kao to će dode. Kao, mislim, imao sam možda sreće ili, ne znam, ispravnog razumevanja, da sam shvatio da moram da praktikujem to, znači da vežbam, a to je u stvari da krenem da učim kako se meditira, kako to da radim i da onda nemilosrdno to ponavljam
da bi postao u tome vešt i da bi onda kao imao neki povratnu reakciju od toga, a to je da uspešnije se nosim sa tim ispadanjem iz šina u prošlost ili u zamišljenu budućnost. Mislim, ti ono kao to što si rekao, ta anksioznost kad se projektuješ na budućnost, ti zamišljaš, jao šta, ali šta ako bude? I onda kreneš neku horor priču, kao, mislim, ali ta horor priča za tebe je totalna tvoja, u stvari, mentalna realnost u tom trenutku. Ti je totalno preživljavaš plašeći se određenog sleda okolnosti koje si ti zamislio. Uopšte nisi svestan da to možda i neće tako da se desi. I onda, mislim, kad vratiš film kao u prošlost, pa kao koliko si puta u životu prošao kroz taj horor očekivanja zamišljene budućnosti i koliko je to u stvari veliki stres za tebe, koji te u stvari na duže staze totalno izbacuje iz ravnoteže, te neke duhovne ravnoteže. Tako da je te neke stvari sam ukapirao i onda sam, eto, kao krenuo da vežbam. Tako da nemam ja nikakav taj odnos da sam ja sad prešao iz ove vere u onu veru. Mislim, ja u principu nisam nešto religiozan čovjek. Mislim, istraživao sam, ali nigde se nisam baš osetio kao svoj na svom, dok nisam kao počeo da praktikujem te budistički sistem razvoja i pročišćavanja uma. Je bilo teško u početku? Pa jeste, ali nekako sam brzo osetio da to radi. Pa osetio sam da se generalno počinjem da se osjećam sve bolje i bolje u svakodnevnom životu, čak i ne samo kad meditiram, nego i, mislim, posle. Onda da to nešto što sam naučio u meditaciji, meditacija je trening, a život je utakmica. Znači, ti treniraš, ne radiš meditaciju zbog meditacije, nego radiš meditaciju zbog onoga što ti se kasnije dešava u nekim životnim situacijama. Tako da, na primjer, desi se neka loša stvar i onda kreće vrtlog da se dešava u glavi. Ja, zašto se to desi? Zašto se baš meni da? Čekaj, koja se ne bude? I krećeš ti u stvari to traje i traje satima, nekad danima, nekad nedeljama. Ta neka virtuelna, mentalna projekcija počinje da te muči i ti ne umeš da izađeš iz toga. Ja se sećam da sam ja kapirao, valjda to tako mora, kao nema izbora, moram da prođem kroz taj pakao koji se dešava u mojoj glavi oko neke stvari. Svi mi prolazimo kroz različite takve situacije i onda primetiš, ja primetim posle, ne znam, mesec dana, posle par nedelja, par meseci kako sam krenuo da meditiram, odjednom primetim samo kao, čekaj bre, ovo ne postoji, ovo je sve ništa, ovo je samo neka prazna priča koju ti sam sa sobom pričaš, što uopšte nije realnost. A ja pre nisam znao, meni je to bila neka vrsta realnosti. Znači, počeo sam uspešnije i samo kao korak unazad, idem u drugom pravcu, kao samo napustiš taj... Te misli koje te u stvari muče i koje ti prave problem. Tako da u tom smislu sam vrlo brzo na ličnom eksperimentu shvatio da to funkcioniše kao ništa što sam do tada probao. I onda kad imaš tu neku povratnu reakciju, onda kao naravno vidiš da ti to olakšava život i onda sam samo nastavio. Da li tvojim bližnjima isto tako olakšavaš život? Pa da, olakšavaš jer ti kad uletiš u neku nervozu ili to, ti nisi neprijatan samo za sebe, ti si neprijatan i za tvoje bližnje, i za ljude s kojima radiš ili s kojima, jer jednostavno si ti u stresu i to se preliva i ne ostaje samo u tebi, nego onda, mislim,
se izdereš na nekog ni krivog ni dužnog, mislim, zato što je tebi loše, ali ti kao ne znaš kako adekvatno da se nosiš sa tim psihičkim tegobama, nego pokušavaš na sve moguće, uglavnom neadekvatne načine da to rešiš. Neki te stresne situacije rešavaju lekovima, neki odlaskom kod psihijatra. Lekovi su ono pod tepih, kao to po meni, mislim, okej, nisam ja ono lekar, verovatno postoje neki teži oblici psihoze i tako nešto gde to verovatno mora tako da se leči. Nisam ja psihijatar, ali u velikom broju slučajeva lekovi zapravo je ono čistiš prljavštinu ispod tepiha, ona je i dalje tu, samo si je ti nešto sakrio sa nečim. Mislim, nisi u stvari rešio šta je tu glavni problem, pa onda adekvatno možeš da se oslobodiš tog tereta, nego si ga malo prikrio. Ispod tvojeg tepiha znači nema tih? Ba i ima, mislim, naravno, mislim, ono, nisam ja sad baš uspeo da dođem do nekog stadijuma da sam, ne znam, Buda ili ne znam... Ili Budo. Da, ali definitivno gde sam bio kad sam krenuo i gde sam sad, to je ono velika razlika. A reci mi, jesi pravio neke greške u svojoj karijeri sad ovako kad... Pa kako da ne praviš greške, pa... Okej, koje su ti, recimo, sad ovako na prvi pogled? Pa ne znam, ono... Greške su neophodne, to je ovaj... Greške su sastavni deo života i sastavni deo uspeha i to je normalno. Ne možeš da naučiš ako to mora da postoji. Ali dosta se ljudi stidi da priznaju svoje greške i traže opravdanje izvan sebe. Pa, bitno je da ih priznaš sam sebi. Nije sad toliko bitno da ćeš da ih, ne znam... Okej, ako si nekom drugom nešto naudio svojom greškom, onda je u redu da priznaš tom drugom. A sad ideš drugim ljudima i da pričaš kao šta si ti sve grešio ili ja sad na televiziji da pričam. Svi smo mi razne budalaštine pravili u životu, ali nekako tako je moralo biti. Mislim, i greške i ne znam, neki teški trenuci u životu, to je sve nešto što nas mentalno unapređuje i razvija. Mislim, sad ti da živiš život, ne znam, bez ikakvih tegoba, ti bi bio, ne znam, ameba bio bi, mislim, ono... To je nekako, tako jednostavno funkcioniše život, da učiš na greškama. Ako si sposoban da priznaš svoju grešku i da sam sebi priznaš nešto sam pogrešio, dosta ljudi traže opravdanje van sebe. Pa jeste, da. Jeste, dosta ljudi. To je česta pojava, ali... Mislim, moraš da osvestiš to, ono, nekako, mislim, da se suočiš sa tim, kao, sa samim sobom. Pa jeste, ali to ti, kad par puta pokušaš, onda vidiš da ti to mnogo više pomaže nego da bežiš od toga, mislim, jer ono, gde god ti pobegneš, ti to nosiš sa sobom, tako da ne možeš nigde da pobegneš, tako da moraš da se okreneš licem prema problemu i kao, ajde, kao da vidimo šta ćemo sad, kao. Tako da, ali to ti je isto to kao što sam ja dosta iz meditacije naučio to, jer ti u stvari, ono, zažmuriš, sediš u miru, tišina, nema ništa i kao, ajmo sad, nema telefona, nema Facebook, nema muzika, nema novine, nema, ono, znači, kao... Ti si, kao okrenimo se sad sobstvenom sadržaju da vidimo šta tu ima i to je ovaj... To bi naš narod rekao blejiš. Pa ne znam baš da li je to adekvatno. Više se radi o nekoj vrsti samo posmatranja kao nego blejanje. Blejanje, mislim, ne podrazumeva samo posmatranje. To je možeš ti sad kao... Blejanje je manje više, ako već ne radiš ništa, razmišljaš.
ti možda sediš i to, ali ono, filmovi se vrte i kao i nema kraja tim filmovima, tako da ovaj fora je da kao izađeš iz filma, kao to je. A reci mi, jesi na početku razgovora si rekao da si hteo da budeš vojnik, znači normalno general, sebe si već video u toj funkciji, jesi general u svom bendu? Ili imate samoupravljanje? Pa, bilo je tu različitih faza. Kad sam bio mlađi, ono, to 80-ih i to kad sam bio klinac, onda sam više bio u tom kao diktatorskom fazonu, jer sam mislio da to tako mora, jer da bez toga će sve da se raspadne, jer smo svi ono ludaci na različite strane i da neko mora da čvrsta ruka. Uspostavi čvrsta ruka u plišanoj rukavici. ali nekako nikad nisam kinjio ljude bez potrebe i življavao se i to, ali ono, tu su bila pravila. Koje si ti propisao? Pa, da. Ja sam, mislim, glavni autor, glavni spokesman, ono, benda, glavni tekstopisac, onda valjda ja imam kao neka jel da tu prava da krenem i da upravljam politikom tom benda, a i pokazalo se da imam dara i za to, kao kako se vodi rock'n'roll band. Tako da je bilo to, ne znam, 80-ih, ne znam, kao mi dođemo na probu, onda ne znam, Čavke ne dođe dva sata ili ne dođe uopšte, ili ja dođem pa čekaš nekog 45 minuta, onda je bilo, okej, proba u tri. Može 15 minuta, 16 minuta 10 evra, 17 minuta 20 evra. I tako, ono ko zakasni, onda to ide u zajednički fond benda, onda ovi ostali podele tu lovu ili nešto što bend treba da kupi. I to je dosta pomoglo, ono, toga odavno nema, ali više niko ne kasni, mislim, ono, to, tako da je to negde ispunilo svoju svrhu, bilo je to možda tako, ono, druga polovina 80-ih smo imali taj režim, takozvani penali su postojali za određene... To su prihvatali svi, jel? Pa, jesu, da, svi su, pošto, mislim... Gubi samo onaj koji pravi prekršaje. Onaj ko ne pravi prekršaje, on nema nikakvih problema. Svi su pravili prekršaje osim mene. Ali, mislim, neko više, neko manje, ali ja jedini nikad nisam zakasnio na probu. Jesi ti određivao kad je proba? Pa ne, mi se dogovorimo, ono kao, okej, kao kad možemo da imamo probu i to je to, ali onda opet neko, recimo, ne dođe. Ali onda je to... Bio sam klinac i ono, ipak sam preterivao u tome. Onda to kao posle, kasnije ukapiraš kao da mora tu malo to nekako blaže da se radi i tako dalje. I onda je valjda taj ego trip nekako se nahranio. Valjda u tim 20-im, već od 30-te je to ono kao počelo da bude sve manje dominantno, da onda ne znam, već pre ne znam koliko godina sam ja sam doneo u bendu odluku, jer ja sam kao, ne znam, 30 godina sam ja donesem pesmu, donesem tekst i onda mi kao radimo kao tu pesmu i kao potpišemo aranžman, onda su tu sad kao Ljuba, klavijaturista i Banana, gitarista, su više učestvovali u tom kreativnom radu. Pre svega oko muzike, u tekstove se, ono, niko nema ambicija da se time bavi osim mene, tako da tu i dalje radim ja sam. Onda sam ja doneo odluku, okej, onda sad ćemo da promenimo više, neću ja biti na papiru, neću se ja potpisivati kao moja muzika, aranžman benda, nego smo mi kreativni tim, kao nas trojica smo autori, kao ono, što je malo ljudi uradi u svom bendu, naročito posle 30 godina, mislim, da si ti kao kralj, da sam sebi u stvari smanjiš kao ingerencije i da podeliš sa drugim ljudima. I to je jako popravilo odnose u bendu i dalo je,
dalo je veoma pozitivne rezultate. Tako da, isto to, znaš, ono, kao eksperimentišeš kao sa raznim stvarima. Dobro, se trudiš svakog dana u svakom pogledu sve više da napreduješ? Pa, da, ne znam da li da napredujem, nego nekako da... Da to, ja se pre svega trudim da to bude autentično što mi radimo. Da ne bude foliranje, da ne bude gluma, da ne bude gluma u lošem smislu, da nešto radiš da bi, ne znam sad, da iz nekih nečasnih namera, ne znam, da bi ono... Za mene su nečasne namere da nešto radiš samo da bi to prodao, mislim, ako se baviš umetnošću, mislim. Nego ti uradi ono što ti misliš da je najbolje kao neki umetnički proizvod, a onda posle to sad kao kad ode na tržište, super i ako se to, jel da, proda više, ali ako se ne proda, bar imaš tu neku satisfakciju da si ti to radio najbolje što si znao i mogao u tom trenutku. Jer to je umetnost. Pa umetnost, tako je, da. To je bila umetnost, a večeras je bio gost Gile. Gile, hvala ti puno na lepom razgovoru. Hvala.